Tema je značajna za čovečanstvo, a ne samo za Srbiju ili grad. S druge strane, medicinska nauka je veoma ekspanzivna nauka. Lekar koji u 4 godine ne pročita ili ne sazna ništa, u 5. godini praktično ne upotrebi. Tako da je naša prva pobuda bila to da se edukacija održi uprkos svim ovim uslovima. Ali teme koje će biti obrađene, a one se tiču korone, su toliko aktuelne za svetsku medicinu, verujem da će neki snimci koji se budu objavili posle toga biti aktuelni za mnogi na internetu, zato što nas je ova bolest na neki način zatekla nespremnim. Nespremnim u tom smislu što je bila nespecifična i potpuno nova, tako da su mnoga saznanja s kojima smo se mi pojavljivali u početku bolesti bila bazirana na nekim prethodnim znanjima. Očigledno da to nije bilo dovoljno. Zahvaljujući udruženju kardionefrologa, danas i sutra će u ovom gradu gostovati 40 svetskih profesora iz različitih oblasti medicine koji su pratili ponašanje vitalnih organa, bubrega, srca, hipertenzije, jetre itd. u infekciji koronavirusom. To su možda čak i prva opipljiva, relevantna saznanja koja ćemo mi imati prilike da ovde u našem gradu čujemo i to će biti od izuzetne koristi ne samo našim lekarima ovde na našem terenu, nego lekarima u čitavoj zemlji. Tako da smo mi izuzetno srećni i zadovoljni, ne samo zbog toga što smo nastavili kontinuiranu medicinsku edukaciju naših lekara, nego izborom tema koje su više nego aktualne. Znači, sve su do sada bile pretpostavke, svedoci ste na kraju krajeva da su neki terapijski postupci u početku, od kojih se puno očekivalo, zapravo bili pogrešni, zato što smo jednostavno znanja i pretpostavke bazirali na ranijim sličnim bolestima, tako da od ovog očekujemo puno korekcije i nadam se poboljšanje.